7 mora i 7 gora, negdje daleko, gde snegovi beli most okreju, čak na severnom polu, živeo je Deda Mraz. 31. decembra, baš na Novu godinu, Deda Mraz je odlučio da pošalje poklon paketić svojoj baba Mrazi, koja je živela na južnom polu. Zato je pozvao svoju unuku Čuranjkatu i poverio joj ovaj nimalo lak zadatak. Pred polazak je rekao da je put dug i neizvestan i da mora sačuvati paketić u svaku cenu. Crvenkata je klimnula glavom. Izašla napolje, uverila se kako je divan dan za šetnju do južnog pola, popravila svoju crvenu kapicu, uzela svoje nove naočare za sunce, počešala se kad u pencetu i zaputila na dalek put. Ali, tek što je zakoračila u gustu šumu, Crvenkata se sjetila da iz šume vreba mnogo opasnosti. Uje, misli kako gusta šuma. Crvenkapo! Si krenuo? Nosim poklon baki. Baka Mraz, jel? Jeste i strašno se žuri. Šta imaš u toj korpi, a? Poklon za cveće što je sam uspod ubrala baki. Ubrala baki? I šta imaš još, a? Mandarine. I? Jabuke. I? Kiwi. Limun. Avokado. Avokado? Imaš papaju? I da imam ne bi te dala. A ne bi mi dala, a? Ne. Pa ne bi ja ni uzela. Daj tu korpu ovamo, glupa plavušo. Šta se lože, Šarane?
Mislim, ja se izvinjam što ometam vaš intimni trenutak, ali juri me vuk i strašno mi je frka. Svi vukovi neprijatelji su naši prijatelji. Osjećaj se kao kod svoje kuće. Ja, hvala vam, prasići, kao baš ste gotivni, ej. Mislim, ovo su šokovi, ej. Rudinka, supiš. Baš Alo! Ima li koga? Alo, vlasnici stanarskoga prava. Koliko ja poznajem ovu šumu, ovde bi trebalo da žive neke svinje, a? Svinjogojstvo! Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo, a? Pa ja kad dune vatru sun, srušit ću vam kuću. Ma duvaj, frajeru! Dobro. Izvinite. Huh?
Ljudi? Mi nismo ljudi, mi smo prasići. Dobro, prasići. Ova kućica je trebalo da se sruši. Tako piše u bajci. Ali ovo nije ta bajka. Ovo je neka druga bajka. Ovo je something completely different. Dobro. Prasići! Čekajte da se dogovorimo, prasići. Šta kažete, evo, imam jedan predlog. Šta kažete na varijantu, evo, na primjer, da vam ponudim 200 kila koncentrata? A? Po kojoj ceni? 500 buđona. Šta pa, dogovorit ćemo se, pa dobro, evo. 400 buđona. Je li realno? Šta je bilo? Pa šta ne volje? Evo, ovako ću. 380 buđona, ni pola buđona manje. Eto. Ne. Svinje. Prasići! Gice! Šta je? Ima rešenja! Dogovorit ćemo se! Gice! Evo! Šta kažete na sljedeću varijantu? Na primjer, imam za vas jedan odličan predlog. Daću vam 100 kila mekinja, vi meni crven kapu. Marš napolje! Marš napolje! Marš napolje! Marš napolje! Čuj šta ti govorimo! Marš napolje! Marš napolje! Sad će nam ime... Jau. Prodali ste me 100 kila mekinja! Svinje jete! Vuče! A mekinje! Bisar ne valja pred svinje bacati. Ćao. Gde su mekinje? Evo, sutra. Ma šta sutra? Sada! Čekajte, ljudi, pa
čekajte, evo ga izveštaj iz banke, evo, mekinje su uplaćene, imam 5. primerak, evo, sutra, faksom, plaćujem fakturu, čim popunim virman u SDK. Majke mi. Nema ništa sutra. Daj ti nama pare sada, pa ćemo mi sami da kupimo mekinje. Dobro. Pa nema problema. Odmah ću, evo, sada da vam uplatim žiralno, a? Nema ništa žiralno, nema oralno, nema analno, samo solarno! Lova na sunce, keš! Znaš ti šta je keš? Keš? Kup evropske šampiona. Jao, eno ga Deju Savićević. Gde si ga video? Lukavi Vuk je iskoristio nesmotrenost 3 glupa praseta, te se nehajno nasmejao. Ne zna svinja šta je dinje. Znao je Lukavi Vuk da Crvenkapa treba da odnese poklon baki, pa se setio još jedne stare narodne poslovice koja kaže kom obojci, Tom i Jerry, i uzviknu. Taksi. Are you talking to me? Are you talking to me? There's nobody. You're talking to me. Si, I talking to ti. Ja. Južni pol. Bežeći od Vuka, Crvenkapa je uletela u pećinu, iz koje više nije mogla da nađe izlaz. Koji bedak. Nema teorije da provalim put do bake. Dosadan ovaj eho. Dosta ponavljanje. Kako sad da pronađem put do južnog pola? Kupi kola.
Kakva je ovo lampa? Protrljati 3 puta, 3 kruta. Zadatak je da vam ispunim 3 želje za 1 minut. Vreme je novac, zato počnimo odmah! Duše. Mislim kad bi ovaj eho već jedno prestao. To je bila vaša prva želja! Druga želja? Mislim, čekajte, treba mi malo vremena. Vrlo dobro, dobili ste još ekstra 10 sekundi! 9 sekundi, 8 sekundi, 7 sekundi, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ajmo, devojko, idemo! Ajde, brže! Vaše ekstra vreme za drugu želju je isteklo! I ostaje nam još treća želja! Da li će Crvenka uopšte uspeti da iskoristi treću želju? Samo hrabro, devojko, pa publika je uz vas! Evo, vreme, sad! Želim da nađem put do bake. Vrlo dobro! Vaš put do bake nalazi se u ovom pravcu! A vam svima bilo je zadovoljstvo raditi sa vama! Duše! I tako je Crvenkapica krenula u pravcu južnog pola. A pogledajmo šta se za to vreme dešava u bakinoj kući. Baba, daj glavu, baba! Dejo! Baba! Daj, baba!
Daj glavu, baba! Daj! Dejo, mangu pesto ne dade go. Idi me, baba, nisi normalno, uplaši me, čoveč. Dete. Idi, baba. Uplaši me. Ludila, čoveče. Ha, baba! Daj glavu, baba! Ja sam strašni vuk. Molim. Baba! Ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti, baba! Ne čuje baba, sine. Kažem, ja sam strašni vuk i sad ću te pojesti, babuško. I sad ćeš vidjeti svoga Boga, baba, daj glavu, baba. Mal ti to meni pretiš? Ga? More, slušaj, Đukelo, jedna, sad ću ti pokažem. Znači tako, baba? Tako. Jo! Zar ne vidiš? Pa to si ti, Crvenkapo. Jeste, bako, ja. Jao, jesi stigla, dete moje. Jesam, bako, mislim, sludilo da ti kažem, pazi, ej. Dobro, dete. Šta? Poslao deda neki paketić za mene. Jeste, bako, jeste, evo ga ovde. Ej, bako, slušaj, mislim, sludilo da ti ispričam, pazi ovako, ja sam izašla iz kuće da mraza i onda me je vuk, krenuo da me juri i ja sam onda utrčala kod ona 3 praseta i mislim, haos, ono ludilo, one praseći su fenomenalni bili do jednog trenutka, a onda su poludeli i prodali me onom vuku i onda je pećena, a tu tek pa fenomenalno tu. I onda sam ja zeznula vuka. Bako, to je vuk, Bako. Halo, bre, šta? Videla sam Pa vuka. šta ti si poludila, bre, glupačo, histerična? Pa šta se dereš, je? To je vuk, mis Bako, to je vuk, Dobro, dete, sedi da se ne ovladi sarma, ajde. Ajde. Preferiram. Pa jeste poludili, bre, šta bre, ljudi? I ti, Bakuta, mislim, koji ti fora ovo sa metlo, a? Pa što nisi uzela đubravnik, a? Vidio, gle. Aj sad leti, a? Ajde, leti, a? Čeki, evo i tebi jedno parče. Šta je? Ovo slanina? Pa ja ne jedem masno, bre, šta vam je? Pa gde kare? Gde je užička pršu? Gde je dalmatinska panceta? Gde je Karađorđeva? Gde je biftek, a? Šta jedete tu tamo? Šta je tu tamo? Sarma, a? Pa što ne kažete? Mango te jedan luči.
znam baku, mislim Sarma je, on ne zna se. Baba, znaš šta? Možda se udaješ. Džeki! Crven kapo! Deco, da vam kaže nešto vaša baka. Samo slanina Sarmu spasava. I tako smo najzad došli i do novogodišnje sarme. Čiča, miča i gotova priča. Što je dobro. Hoće još neko. Prijatno. Sreća Nova godina. Vuče, ne kradiš valjda.